Dobar dan svima. Kratko jasno, najciničnija osoba ovde je Aneli. Aneli je neko ko je ispao ciničan, pre svega prema svojim prijateljima, ispao si cinično prema Urošu, prema Mioni, a najciničnija si prema čoveku koga voliš i prema Vesni. Tako da tebe bih navela. Žao mi psa, ovo preokreće. Toliko si loša da si prozivala i smevala devojke koje imaju anoreksiju, to je posledica anoreksije, tako što si ih nazvala si krivokuka, mene si lično nazvala. To je jako ružno, jako si sinična i kvarna i pokvarena. To je to. Druga osoba... Pa druga osoba, Slađu ću navesti, ja Slađu mnogo volim, ali ispala je cinična prema Maji. Zvala si je kumom, najboljom drugaricom, ne znam šta bi sa svim tim. Odjednom si me okrenula prema Niti, pa dobro, za mene je to cinično, ispala si cinična prema njoj. Jesam. I treća osoba je Uroš. Uroš je ciničan apsolutno prema svima. To je to. Nije domino, eto. Pozdrav za gledalce, moje drugare. Pa evo da moram da navedem ove tri osobe, da nam se naš drug Luka Majčica ne ljuti. Mislim, mi njega ne sprdamo da bi ga nešto ponizili, nego da nama bude... ali mislim da, eto, malo da se isprda i on na naš račun kao i mi na njegov, tako da možemo nekad ispademo cinični prema njemu, nekad brutalni možemo prema drugim ovim degenericima da budemo, njega ne smatram da je degenerik. Eto, nabrojat ću Nemanju, Munju, sebe bi nabrojao, ali ne mogu, evo, Bebica. Eto, hvala. Tako se priča, a vi... Lagano. Pričajte po sat vremena. Znači, tri osobe koje su u određenim situacijama cinične prema druge tri osobe, a to su Bebica, Terze i Munja, prema Sneži, Vivien i Uroš. Hvala. Ovo je animozitet prema nama. Milena Kačalanda. Zato ću ja navesti njega. Da, da. Tri osobe, Sneža, s ovim glupim osmehom i ovim razrokim očima. Tako i najlepše oči. Najveća metla i to ona grabova metla, ona za skupljenje lišća. Ta metla će da te počisti, nemoj da brineš. Ma kako da nećeš? Ma metla čisti. Kako da nećeš? Samo izvoli, moš grobno mesto da očistiš od mog čukundede. Tu bi bila onako idealna. Da skupiš lišće u septembru. Zato što me zove tetkica, stalno me nešto kao ponižava na račun godina, na ime mog fizičkog izgleda, a štakor, jebala te tvoje maćeha usta, znači gadna si kao lopov, popušiš me baš kurac, e tako. Kako to veze ima, nemoj da se nerviraš. To je štakor broj jedan, duvaj ga, grabova, metlo, crkni. Broj dva, Lakić. Zašto Lakić? Zato što je u određenim situacijama pokušavao na ime izmišljotina da se izdigne u odnosu na mene, da me ovde napravi na neko ko je izdao svog prijatelja, na neko ko je učestvovao u prevarama, a da o tome nije znao ko nije o krivom kurcu. Broj tri, dele Samir i Sloba. Samir, da, da, iz jednog razloga što je u određenim situacijama pokušao umesto mene da odgovara u više navrata, da se izdigne na način neki iznad sebe. To jeste cinizam i tekako u određenim situacijama, a situacije su dve gde si bio vrlo ciničan kad si mislio da sebe staviš na neko mesto iznad, samo da se ti ne bi osjećao loše, a broj tri je kad si mi stavljao reči u usta koje ja nikad nisam izgovorila vezano da si za alkoholičar i tako dalje, samo da bi našao opravdanje za sebe, ali tu je i Sloba,
Sloba Mutavi koji usta nije otklopio od kad je ovde došao, na čije mišljenje očigledno utiče ovaj sinjor Lakić. Sloba koja me već u par anketa navodi, nisam primetila tu neku analitiku, baš političku, zato što Slobo, da bi mogao da me komentarišeš kao ličnost bez mojih izlaganja za stolom i da iznosiš neke definicije vezano za moje karakterne osobine, moraš da bar popiješ jednu kafu sa mnom, što nisi uradio ni progovorio sa mnom za 5 meseci, ali u ovo treće mesto neka ostane Sloba, znači metla, ikon za siromašne i ovaj politički analitičar kog su sklonili dok prođu izbori. Sa blanko patikama. Ajmo, Marko Đedović. Što se mene tiče, deo mog izlaganja na nominacijama se upravo na ovo odnosio vezano za Ivana Marinkovića. Drugo mesto, školarac Moj bebica, koji je jako ciničan i izuzetno bezobrazan, ume da bude prema meni, ne, ja ne pričam o svojim ličnim odnosima, ja sam, što se mojih ličnih odnosa tiče, u vrlo korektnim odnosima sa svim ukućanima. Ali pričam sveobuhvatno onako kako ja vidim. Bebica je školarac koji ume da pregazi granicu koja se meni ne sviđa, ali okej, za početak dobro je. I treće mesto, naravno, Milica. Milica je kraljica cinizma što se mene tiče u mnogim situacijama, u mnogim trenucima i to svesno i ponosno radi. Eto, to je to. Sad idem da spavam. Jesi se setio? Da navedeš tri cene. Kako nisam, brate? Ajde. Kako nisam, čoveče? Prvo što mi je palo je osmije kada je rekao Ivan Marinković, a to je naravno ovaj gospodin s ovim osmijehom, njega ću navesti. Severina mislim da se zove. Severinu ću na... Sa reklame. Da, sa reklame. I on je tu prisutan. Naravno i druga osoba je isto Miloš Milošević i on isto sa reklame. Čovjek koji ima osmijeh takođe. A ovaj, nije mi uopšte sad bitno da kažem ko je meni po meni ciničan, jer stvarno ne bi da ulazim, a ne, uopšte ne razmišljam, a mnogo ima naravno tih ljudi. Pod broj 1 ću navesti osobu koja mi je, da kažeš, noćas, ili to još juče ispala cinična jako, a tako mi je draga bila ove godine da je to neverovatno, to je Žana. Žana je ispala juče jako cinična kada je da, ti, evo sad ću ti reći situaciju, pa vi možda protumačite. Ako sam ja možda pogrešno protumačio, ja ću ti se izvinuti. Naravno, kada, šta? Kada ti Aneli donijela kafu, a ti si rekla, vidi Munjo ko nam je došao. Ne, ja sam rekla, otvori i uzmi kafu. Ne, ne, otvori i uzmi kafu, ona ostavi ispred i ode. Brate, ja sjedim u rehabu. Ja sam bila bosa, čekaj polako. Ja sam bila bosa, ja sam rekla, otvori, uzmi kapu. Ajde, tišina bre. Čekaj polako. Čekaj da ti objasnim, evo, možeš me sasvim. Ja sjedim u rehabu, ona ti donosi kafu. Da? Nema, nebitno da li sjedim ili ne sjedim. Ona donosi kafu, ostavlja kafu. Da, da. Ostavlja kafu, a ti govoriš, Munjo, vidi ko nam je došao. Ne, to nije bilo, moram da demantujem to. Ne, moram da demantujem to. To nije bilo u tom kontekstu ništa rečeno. Nego u kojem? Evo, poverovato je da postoji klip. Čekaj, jel ona znala da će Aneli da donese kafu? Sedela sam bosa. Aneli donijela kafu. Janjuši, jel znala da će Aneli, ako je znala, e onda je... Ne znam da on stop su prolazili, ne, nije to. A za koga si rekla, evo, vidi ko nam je došao? I sto loše namere nije bilo non stop, jer nije neko donosio. Pa dobro, evo, reci mi, koja si namere rekla, evo, vidi ko nam je došao. Vidi, niti sam znala da je ona u tom momentu ostavila kafu. Vidi, ja još nemam namjeru da se pravdam, hoću da ti objasnim. Sve vreme, sigurno da sam rekla, on je otvarao vrata, ja sam sedela bosa na krevetu. Ako si znala da će Aneli da donese kafu, e onda je to druga priča. Ako si znala, onda bi isto činiš. Nikakvu lošu namjeru nisam imala, niti mi pada na pamet da spajam ja Munju i Aneli. Koga nije, ne radi se da spajaš, čoveče, Boži, radi se o situaciji da ti to izgovaraš, da ja sjedim u rehabu. Ne znam šta pričaš. Dobro. Ne pričam tebi. Čekaj bre, polako. Ja sjedim u rehabu, ona tebi donosi kafu,
odlazi iz rehaba točiti. Je li tako bilo ili nije tako? Pa jesto je verovatno da je tako bilo, ali vidi, čekaj, ej, donosili su tada i sendviče. Prvo jednu stvar da ti objasnim. Čekaj, ja da ti objasnim. A kako ćeš mi objašnjavati kad sam ja čuo, brate? Sad ću da ti objasnim, ja to sigurno, jesam rekla ako si čuo. Ja ne mogu da kažem da nisam rekla ako si čuo, to sam rekla. Drugo, kucali su na vrata za sendviče, za kafe, za donosila je ona jednu kafu, ona drugu Dobro, kafu. Dobro, evo ovako da te pitam, evo možda sam Svaki pribio. Put munjaš ja, si ti ustao, oduzimaš sve. Kako si ti njoj donijela sve. Kafu? Pa ne znam, 2-3 puta si ti donosila kafu, da. Loša namera nije bila sigurno, non stop su Dobro, kucali. Dobro, kako si joj kafu donijela onaj dan kad si čula to da je rekla? Ostavila sam joj ispred, pokucala. Dobro. Pokucala i ostavila ispred kafu. Jel te vidjela ona da si pokucala? Pa kako može da me vidi kad sam unutra? Nije me vidjela. Prvi i drugi put. Jednom sam rekla da napravim ženi kafu. Dobro, a jesi čula kad je rekla to? Ne. Ja to nisam čula, sad o tebe čujem. Evo, ne, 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 to sigurno si pogrešno tumačio. Šta ja sjedim u rehabu, brate? Ne, onda ne se potrefilo da se tako, onda se tako potrefilo. Tako. Onda, evo, tako Mislim se onda se potrefilo. Mislim da se potrefilo tako. Ja, potrefilo se. Ja ti lepo evo, kažem. Evo, ja se kunem u najmilije. Ma nemoj mi se kleti koju pičku materinu. Janjoše, alo, Janjoše, da je tako, ja bih rekla da je tako. Ja sam rekao, evo, možda... Pa, ja ti evo, kažem. Evo, znači ona te, evo. Ja... kako se zove, sjedim u rehabu. Ona ide, nosi tebi kafu. Ona nosi tebi kafu. Donosi kafu i čuješ, e, vidim u njoj ko nam je došao. To, kucali su nam da 10 minuta. Ja sam bila bosa sve vrijeme. Ma aman, Mićo, svaki put sam rekla, vidi ko je šta dono i uzmi. Ne donio, vidi ko ne donio, ko nam je došao, rečenica. Šta? Ona je donela žena kafu ne, tri puta. Nije vidi šta je donio, nego ko je došao. Ako se rekla da nju ko je došao, ono se namuni. Naravno, to vidi ko nam je došao, šta donio i ostali se namuni i nije kapiraš. Svako ko je dolazio, dolazio i on je dolazio. Oprosti, oprosti. Čekaj bre. Izvini, oprosti, oprosti. Ja sam pogriješio, ne nisam pogriješio, nego ja sam ovaj, sad sam skontao šta si htjela da kažeš. Šta? Nije. Nije. Ne, kaži mi šta, poći da čujem šta. Nije te ona, ti nju nisi vidjela. Nisam je vidjela, okay, naravno da nisam vidjela. Ok, sad mi je jasno, mislio sam ja kada kako sjedim u rehabu, logično mi je da pomislim to. Izvini, izvini, nisi Ali kriva. Ali se donosio hranu 10 puta. Pa skonto sam sad, nisi kriva. Vidi kod nam, sada jesam. Evo, izvini, molim te, oprosti. Jesi sarkastičan ili si ozbiljan? Ozbiljna majke. To ti kažem. Ozbiljna majke, ti znaš da ja ne lažem. Vidi, da ja... vrata nismo samo odvarali. Evo, ne, nije ona viđala, bre, čoveče. Ona je u kontekstu, lupala je na vrata, zato sam je pitao da li kako se, zato ti kažem da se ne kuneš za glupost. Otvori, vidi ko nam je došao. Svaki put samo, je on uzimao okay, bilo šta. Izvini, evo sad ću ti... Ne, potrebno, izvini. Ma nije upitno, nije bila viđela opšte pa koje. Zato što sam ja sjedio, ali mi je bilo... Bilo mi je da sjedim u rekao. Bilo drugo da sam ja znala da ona direktno dolazi, pa da kapiram šta hoćeš da kažem. Hoću da ti kažem, da kad je ona otišla... Kad je ona otišla, mislio sam da ti je dala kafu... Ne, i da si ti viđela da ona donosi ti kafu... Ali sad kad si mi rekla da su vrata bila zatvorena, da je, kako se zove, lupala, jasno mi je da si rekla Munju kom je došla. Ma ona je upravo zišla kod kući pa je tek za 20 minuta donela kapu. Jel ti mene kontaš šta hoću da ti kažem? Kontam ja sve, da. I tebe naravno da neću da navedem. Mislio sam da je to ta priča, ali nije. Kako ta priča? Nije ta priča, tako da izvini. Ma ništa bre. Izvini. Pa naveo sam, brate, dvije, a treću ću također navesti sa najljepšim osmijehom. Iako mi, Snežo, nisi jako bitna ovde, više su mi oni da kažeš malo sa kojima sam, da kažeš bolji, koji su da kažeš onako možda cinični, ispali u nekim situacijama kod koje ja tu slušam i koje su mi onako kroz glavu prošle. Neću se baviti sad tim dok malo ne stanem na noge, pravo da ti kažem, dok se ne oporavim. I još jednu ću vam stvar reći koja je malo prije što slušam. Vi ne trebate da imate prema meni, ja sam ovdje reality učesnik. Znači, čim sam ovdje, ja sam, da kažeš, spreman da boravim u ovom realityju,
Ali jedino što otprilike tražim u ovim situacijama je da me niko ne provocira. Ja tebe nisam provocirala. Nisam ti ni rekao, te zato tako pa da... Pa dobro, mene navodiš, ja te nisam provocirala. Ja te naveo zbog osmijeha, nisam te naveo ni zbog čega drugog. Pa što da radimo jasno kako provocira ljude, nisam ja kriva. Kažem ne provocira, ja govorim uporno, znači nije mi uopšte... Znači, sa mnom možeš da mi kažeš u raspravi. Jedino što nema potrebe da se provociram u stanju kad sam loše. Ništa više ja ne tražim. Jer mogu, samo kažem, da ću odreagovati možda i za drugu osobu i za sebe loše u toj situaciji. Ne zato što ja želim. Da je Bog dao da sam u drugoj situaciji, da sam normalni sa glavom, ja bi drugačije reagovao i drugačije bi saslušao jer me ne bi zanimalo opšte. Ovako... Znači, samo to, ništa drugo. Vi mene možete da navodite i da radite šta god hoćete na jedan fin način. Nikakav sad da me neko sažaljeva, ne daj Bože. To jedino što ne voli. To sam rekao i ovome Urošu. Meni ne odgovara njegova energija. Znači, ne odgovara mi da me neko gleda i da mi tužno facom je i da me mrači. Znači to ništa, jedino mi ne, to mi baš ne odgovara da me bilo ko mrači, jer sam ja dovoljno sam sebi mračan. Razumeš? Znači to je jedina stvar koju tražim, ništa drugo ne tražim, jer mora, znači ne znam kako da objasnim da sam u situacijama gdje ne razmišljam ni svojom glavom ni ničim. Znači, to je stvarno tako. Nema veze što ćemo mi ući u raspravu. Ja volim raspravu, meni odgovara da se raspravljam. Vjerujte mi da mi odgovara da se raspravljam više nego ne znam ti šta ovdje. Ali da se raspravljam na neku, a ne da mi dolazi neko i da mi bleme u facu. Tako da nije trebala ni da govori ona kako se zove sa njoj, da li ću ja navesti nekog ili neću. Ja neću da navodim ljude sa kojima mogu možda da imam konflikt sad. Imam, razumiješ, ne pada mi na pamet. Ma da nisu one jedine koje su ovdje, da kažeš, cinične ili ti ne znam ja, ne pada mi na pamet. Naveo si sve osobe, uglavnom nas tri koje imamo odlične loše. Evo sad ću ti reći zašto. Evo sad ću ti ja reći. Nikoga ja nisam naveo. Ja sam samo tebe naveo. A mislila sam da si naveo. Ne, nisam. Ja sam samo tebe naveo. Znaš zašto sam tebe naveo? Hoćeš da ti kažem najiskrenije. Evo, saslušaj me. Zato što si mi najbezbolnija. Evo, veruj mi. Najbezbolnija si mi i sa tobom ti ne možeš da razumiješ. Nisi osoba koja će moći da me poremeti. Videla sam. Razumeš? Videla sam. Tako da, eto, to je liko od mene. Žana, još jednom izvini. Ništa ne vidite. Skonto sam pogrešno. Hvala, Janjo, šajca. Hvala. Evo ovako.